Hey guys, è il nostro primo episodio di Minecraft. Installiamo adesso sali, regali smani zit e sas set ali neon dovel non dovel pa ci morti a ne ho solo chiamrak salerà in modo chiamrak sta picce ne mamma sta picce ne e dva ci da posso starci mi bacli stai ti ho snaccato in trebbo mi dva za bacli va pa to skin, coś trzeba skin. Trosim dziabę. Otwarano. Co jeszcze zrobimy? A, teraz są stali na lako. Widzimy, a mi no nikt nie dolazi, 3 godzin. Bam. Ova, za svaki slučaj napravim mač, a bre, nemam ništa dovoljno, mač, idemo, a čekajte, nešto sam se setio sada, da uzmem pećnicu, ovako. Uradite ovako i dobijete ovo. I on može da ispeče 60 ceo štek metala. I što ga stavite. Tako. Ovdje nema ništa, sme smo stranili. Idemo dole. Što nema ništa. Hop. Hibli bibli bu. Ništa ja. Nema ništa što da se radi. Odakle sam došla? Ja mislim da sam odavde. Šta je ovo? Aha, to je ono dok sam bačao. A, šta da radim? Čekaj. Ovako. Pantalone. Neke patike. Una zima. Dan. Ne znam da li da vodo ostane da mi se peče. Ili... I da ponesem. Prvo treba mi 5. A neka da neka se peče. Juhu! Pucaj. Eme te. Učajče. Creeper. Čajče. Kako sam se uplašio. Nije se ne pomišljio da nešto može da dođe. Još jedan. Treba će mi još 5. Da, dva i još 4. Za krampi imač. A mogu sada da napravim mač. Da. Jedan, dva, tri. A još jedan. E tako. Ju. Ovako. Da
dobro kod mene je sve ok, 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 ok. Sad polako. Znači, ruke napad. Uf, ne bi nikog. Dobro. Opta! A? Četiri bumane. Moram negdje... Jo, hrana. Znao sam da će mi nešto pali. Znam šta se mogu da napravim. Ahaha. Šta ti hoćeš? Aaaa, ubij ga. Aha, da. Treba će mi... E, mogu ovo. Mogu to. Ha? Gde? Evo. Super. Tako. Šta li sam sad htio da napravim? Ne veze. Aha, ne veze. Umjesto krampa ću napraviti sekiru. Pošto ću da idem za drva. Tak. A prvo moram da nađem šumi i hranu. Posebno hranu. Mačuj ruke. Da bre, imao sam hranu u selu. Možda. Ali nisam vidio. Uvijek. Puno vode. Puno vode. Sad ne mogu ni da trčim brzo. Glupost. Samo da vidim da li obično svaki village ima ono kao da prave. Ali u ovom village-u nema. A daj. Nigde ni drva ništa. Juh! Prasići! Spas. Čekaj. Jedno, pritrga se. Jedno bolje neka mi da. Vidi koliko ih je. A gde ćeš? Uč. Da nema još nigde. Ne, to ću staviti kad se peču. Ovo. Da osmotrim. Nema nigde. Ono kako se zove. Jedi kao čovjek. A ne. Tako. Ču čekam se ovo spečem. Buć. Eno ga tamo glina. Eno je u stvari. Ili ovo možda pesak? Ne znam. Da glina. Mnogo spora ide kad ste pod vodom. Dobro, ispekla se. Krećemo. Davi. Ili bombona. Nema ovdje nigde. Čekajte. Možda bi mogla da skupim pesak za staklo. Baš me briga.
tako. Osam, dvanaest. Če mi trebati jedan, četiri. Jedan, četiri. Sugar cane. To će nam trebati. Jum, šta se desilo? Lag. Hop, hop, ja. Kaktus. Moći ćemo da ispečemo glinu i onda dobijemo cigle, valjda. Onda od tri cigle stavite kao da pravite kosu i onda napravite saksiju i možete staviti kaktus. Nešto malo kaktus ću da uzmem. Nije mi se ni malo skoro smanjila hrana. Kako ću ti izađem iz ove pustinje? A daj, što me nervira ova pustinja. Sigurno i vas nervira, ali... Metal piece. Best. Was it you? Eat it up. Mr. Lega. Okay, do. Kao prividim se u pustinji vodi. I samo nestanu i tamo. A ja, sunce prži. Beže malo. Ja čak mi izađem od ove. Jedva, samo da mi. Tako. Nešto lega malo. Prestalo je. Ne mogu da verim. Ja ne mogu da verujem. Prođe cijel dan, a mi nismo našli. Ajde, dobro, sad vodi. Voda. Trava. Tu je sigurno u blizini neka šuma. Moće li u blizini? Da. Zombi, skeleton, napad, što se ovo desilo? Skeleton, enderman. E, moći ću endermana da ubijem. Aha. Nagade ga u oči, nagade ga u oči. Da si, da. Da, te popiš. Ne, te popiš, gdje popiš? Ne, ne smije da mogu bi u drugu epizodu. Ajde, ne vezu. Ma crkni! To. Zombi. Ne. I prasići. Ajde, kraj. Ma crkni. Ne, pa ja ću da umrem ako ne jedem. Da, umreću. A to ne smije se desiti.
Naturalnie nam traj. Oh my god. To je bilo to za ovaj epizodu. Ćao!